Jako ćemo kući, joj, al to pada, jako ćemo kući. Joj, obri pitku si hiro. Joj, al pada, vidi, robili se. Obri vaginu s jekiricom, jao, sam sam kukurane fin. Dobro je, nema vode po putu, ni malo. Kako je? Sreća. Uj, al pijeva! Al su nešto pijeva! E, rijek!